Natalija, jesi Natalija ili Natalija? Natalija. Natalija, Tata mi je e, baš ljubimena. lepo. Čuli smo se danas i uspeo sam da te ubedim da dođeš ovde, mada, opet što se kaže, ja imam mnogo posla. Šta je to bilo da si danas imala mnogo posla? Šta radiš sve? S obzirom da te čeka jedan važan događaj. Jeste, pre svega hvala na pozivu, hvala na podršci, ali danas sam stvarno imala puno posla i nije ono bilo po nekom šablonu. Zapravo sutra organizujem humanitarnu modnu reviju po drugi put u našem gradu. Prvi put je bilo u martu ove godine. Ja sam veoma zadovoljna odazivom. Humanitarno je bilo i tog puta za Mihajla. Skupljamo novac, on boli od Dišanove mišićne distrofije. I konkretno sada, inspirisana celim prvim događajem, radimo i događaj ponovo, sutra u hotelu Dijana. Organizacija je velika, jer pored samih modela koje ću da prezentujem, bit će i plesni klub Swan Dance Company koji će se predstaviti sa svojim atraktivnim koreografijama. Posle toga proslavit ćemo i to što smo humani i to što je godinu dana od otvaranja moje firme. Tako da nekako planiram da bude interesantan Sve koncept. što je lepo se Da, kupila se na da, jednom da. mestu. Lepo i humano. Bravo, da, lepo i humano. Dobro, ajmo prvo malo o tome, kako planiraš da ostvariš te neke prihode? Svaki dinar je Mihajlu značajan, možda je važnije od samih tih para. Taj tvoj osmeh i tvoja želja da razumeš ljude koji imaju teže i ta humanost je deo karaktera ljudskog. To neko oseti, neko ne oseti. Ti već živiš sa tim i ti si humana, mlada, fina osoba. Hvala, hvala. Ovo mi stvarno jako znači. Zapravo, na mene je COVID situacija dosta uticala, jer kad je bio taj period, ja sam dosta radila na sebi u smislu, imala sam vremena da čitam knjige koje želim i tako dalje. Okružila sam se ljudima koji me inspirišu i onda sam shvatila da je bitno da damo, jer kad daš, onda će i da ti dođe. Onda sam igrom slučaja došla u svoj grad ponovo, otvorila svoju firmu. I videla sam koji ljudi ovde žive. Malo sam razmatrala ljude, razgledala, jer meni su inspiracije uglavnom ljudi koji me okružuju. Tako da sam shvatila da imamo, nažalost, naše sugrađane kojima je pomoć najpotrebnija. I ja sam došla na ideju da nekako motivišem i te ljude koji me okružuju i druge poznanike, da budemo humani. I da prosto nam to bude kao stil života. Te samim tim kako ćemo da dođemo do tih sredstava, prvi put je bilo prodaja karata i konkretno ulaz je bio obezbeđen na taj način da svako kupi svoju kartu i novac od svake karte je išao na Mihajlov račun preko fondacije Budi human. Ovog puta je koncept malo drugačiji. Svako rezerviše svoju kartu, svoju pozivnicu dobija, ima svoje mesto, a onda će biti postavljena kutija gde će ubacivati dobrovoljno prilog koliko je u mogućnosti. Zašto to kažem? Zato što su prošli put bili neki od komentara da je karta bila mala za vrednost koju smo dali. Tako da, prosto smatram da svako koliko je tog dana u mogućnosti, umjesto da popije neku kafu u kafiću ili ne znam, pojede neki dobar ručak, ja stvarno očekujem da dođu, da podrže ovu humanitarnu reviju, da budu humani i da eto pomognemo Mihajlu. Sad van toga, pretpostavljam da su te neki ljudi razumeli i da su učestvovali ne samo organizaciji, već i kreaciji svega toga. To je veliki posao. Treba pripremiti haljine, radila si casting, trebalo je napraviti kreativan prostor, pistu i tako dalje, ljude koji će biti domaćini tamo. Tragala si za humanima, jesi ih našla? Jeste, ja imam tu sreću da nekako sve stavim prvo na papir i negde zamislim sama sa sobom šta želim
i onda krenem ka tom cilju. Bravo, sigurno. A onda, sad dobra je stvar što sve ljude koje sam stavila na papir su se odazvali. Valjda sam to prepoznala u njima da su oni humani. Pa da počnemo od hotela Dijana do frizerke, šminkerke pa i devojaka koje hodaju. Ja sam nekako zamislila da tog dana učestvuju svi ljudi koji osjećaju i žele da daju. Bravo. Ne sad da ja nekog vučem za rukave, moraš ti da učestvuješ ili ja želim baš ti da budeš deo tog događaja. Ne, ja želim da budu ljudi koji su humani, koji žele tu baš da pomognu, žele dobro Mihajlu, da eto da se mi, ti koji želimo da pomažemo, upoznamo i da sutradan stvaramo neke nove ideje, nevezano za modu, za bilo koji drugi događaj. Ono što mi daje snagu da verujem u humanost, prošle subote, sasvim slučajno moj unuk, ali jedna grupa studenata iz Niša i Beograda je organizovala humanitarni motoskup za Mihajla. Mihajlo je bio tamo, njegova majka, veliki broj mladih ljudi. I ja verujem u mlade i moj život i moj način razmišljanja je okrenut mladima, tako da ovo što ti radiš je samo potvrda i ti si u toj koloni mladog sveta u koji verujemo. Hvala. Zapravo, ja mislim da su mnogo doprinele društvene mreže, jer uvijek ima dobre i loše strane. Evo sad neko može u tim društvenim mrežama da vidi nešto loše. Ja iskreno vidim dobro jer mnogo ljudi koji su kvalitetni u smislu psiholozi, naučnici i tako dalje daju svoje primere. I bitno je koga pratiš u životu. Ja gledam da pratim ljude koji me inspirišu, koji su kvalitetni, koji su na pravom putu i koji za sebe imaju neki put i kompetentni su Ima naravno da svoje pričaju o tome. uzore životne. Da, imam. Da ih ne pominjamo, ali pretpostavljam da su i u toj umetnosti u kojoj uživaš, ali i u nekim drugim oblastima. Ma, iskreno, meni su uzor i prvo i najobičniji ljudi. Da počnemo od toga što ja kad sam bila mala, uzor mi je bila učiteljica, pa onda i Bravo. majka moja, pa onda kasnije sam ja pronalazila inspiraciju od, zavisi se toga koja je životna branša, je da kažem, u pitanju. Inače, meni su ljudi, i evo sad ste mi vi inspiracija također, tako da hvala na tome. Ja sad razmišljam, malo pre smo razgovarali o tome kako će dalje. Planiram, pozvaću te na poseban razgovor o tome, da ovo sad stavimo u centar, ovaj događaj sutra. Casting ima Pirot, lepe devojke, jer to moglo da se sve pripremi dobro, jer to ipak nije samo lepota lice i tela, već i osjećaj. Sve to mora da se nosi, da se ima u sebi, da bi se izašlo i saopštilo. Istina. Kad sam najavila casting, uglavnom su mi se javljale devojke, moram da priznam, ono, malo manjih obima i tako dalje, jer smatraju da su te mršavije Bravo. super za maneken, za te neke modele ili manekinke koje mogu da iznesu moje modele. Međutim, ja sam se vodila nekom drugom pričom, onda sam naglasila da mogu da se jave sve devojke. Nije bitno ni koju veličinu nosi i tako dalje, jer mi je više bitno da, eto, one imaju tu energiju u sebi, da mogu to da iznesu i da žele da budu na pisti. Da. Jer konkretno ja i želim da radim i sad radim haljine koje su za svečane prilike, da budu po želji meri i da se svaka devojka osjeća kao na crvenom tepiku, a sutra će stvarno da se osjeća. Reci mi, koliko si pripremila tih modela haljina? Ti imaš lepu haljinu, ali to si kupila. Tako je. Sad ja tražim, jer nisam mnogo vičan, koji pravac, u kom pravcu ide tvoja umetnost, tvoja misao? Šta voliš? Ja volim da ispratim i neke savremene trendove, volim da su haljine elegantne, idem u tom pravcu da sve moje haljine su namijenjene za neke svečane prilike, ali sad ovog puta ova kolekcija je zapravo malo nešto drugačije. Više predstavljam svoj brend i nekako želim da povežem i atmosferu i trenutno stanje koje jeste u našem društvu. Želim da nekako haljine budu i jesu, lepršave, materijali su opušteni, ne želim da nas ništa teže, želim da nam bude Bravo, prijatno, bravo. tako da je kolekcija u tom fazonu, ima desetak modela. Mislim da je to sasvim dovoljno, da će držati pažnju ljudima i da će to oduševiti prisutne.
Moja boja je teget, ja najviše teg kao što vidiš. Koja je tvoja boja i u kojim nijansama su tvoje haljine? Kolekcija ovog puta belo, šampanjac, krem, baš zato što... Dobro, leto je. Naravno, bravo. Zato što ne želim ništa da nas guši, želim da bude prijatno, ali generalno najboja za ovu godinu je magenta. To je neka kao ciklama, pink boja, tako da ja volim da pratim te trendovi, da tako prepoznajem ljudima. Naravno, u skladu sa energijom, sa ličnošću, onda biramo kad ja radim haljine, onda biramo i boju i to ne mora da bude po šablonu takođe. Materijali kakvi su? Pa prijatni, a ovog puta je u pitanju svila i satan. Bravo. Reci mi, ideš na pozivnice ili? Na pozivnice, da. Je se okrenula, bez toga ne može. Se pojavio grad kao neko ko te razumeo, ne znam, neka institucija. Imamo li kome da se zahvalimo ili nemamo od tih institucija, ajde da kažem, državnih, mada ja taj izraz ne volim. Iskreno, ja nisam uopšte ni... Jer te neko razumeo sa strane? Sa strane su me razumeli ljudi koji su mi bili na spisku. To su uglavnom ljudi koji su samo veći preduzetnici, veći imaju svoje firme i tako dalje. Državne institucije ne. Što ne kažem da neće biti u budućnosti da me oni ne razumiju, možda samo nisu... Pa ja te nadavno pitam, neka čuju. Da, može. Ja se slažem i volala bih, jer verujem da bih iskreno to bilo onda još na većem nivou. Jer sve što sam ja sada organizovala, to je individualno. Znači, to je ono, što ja sve to mogu ja kao takva mala. Da niko ne dolazi titularno, nego da dođe jer mu iz duša želi da dođe. Tako je, tako je. Dobro, nisam te pitao kako se brend zove? Natalija Prime. Bravo, Natalija. Pretpostavljao sam da je Natalija. Dobro, hvala ti, evo ti ruka. Hvala vam. Želim ti da sutra bude lepo. Sam čin je pobjeda. Ti si već pobedila, Natalija. Tako da sad samo treba da ubiraš te plodove tih pobjeda. Mlada si, sve ostalo ide s tobom. Hvala ti puno i... Srećno, samo napred. Srećno. Hvala.